U Beogradu održan je još jedan protest Srbija protiv nasilja, protestna šetnja prošla je takozvanom medijskom trasom, centrom grada, kojom se simbolično ukazuje na medijski mrak koji vlada u Srbiji. Sve to je pratila naša Jelena Kikić. Skoro šest meseci posle masakra u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i okolini Mladenovca, a prvi put pošto je proevropska opozicija najavila da će zajedno nastupati na predstojećim izborima, održan je protest Srbije protiv nasilja. 26 subota za redom građani se okupljaju ispred Skupštine, 26 subota za redom vlast apsolutno ne reaguje na njihove zahteve. Ono što je drugačije jeste da postoji plan opozicije, namera da se zajedno izađe dakle, na te izbore. Ovde su stranački prvaci, aplauzom, pištaljkama, odobravanjem je pozdravljen taj plan i ideja da zajedno dakle, u decembru nastupaju. Što se rute tiče, i ove subote ona je medijska, mediji su prepoznati kao jedan od ključnih problema, pa i za predstojeće izbore. Dakle, RTS je krajnja adresa do koje se večeras ide. Uoči večerašnje šetnje i protesta, ja sam razgovarala sa čovekom koji je i govorio sa kamiona i obratio se okupljenima, sa Nebojšom Zelenovićem ispred koalicije Moramo zajedno. 26. je protest Srbija protiv nasilja. Ima li šta više da se kaže ljudima koji se uporno kupljaju i subote u subotu? Ima da im se oda priznanje što dolaze redovno i svaka im čast i mi ćemo s ovim nastaviti. Ja znam da bi vlast jako volela da se mi sad raziđemo i da toga više nema, ali ćemo mi nastaviti dok im ne vidimo leđa. Idemo sad na izbore, napravili smo jednu listu, dogovorili smo se, mislim da smo ispunili ono veliko očekivanje građana da sad ta naša snažno zajedništvo prosto pojača jedinstvo u zajedničkoj borbi i da pozovemo sad veliki broj ljudi da izađu na te izbore i da na tim izborima pobedimo režim Aleksandra Vučića. Nijedan od zahteva koji su postavljeni ovde pre skoro šest meseci nije ispunjen. Dobar deo njih tiče se medija, slobode medija i izražavanja. Večeras je medijska ruta u planu što se samih demonstranata tiče, a izlazi se na izbore. Pa ako nisu ispunjeni uslovi, a ide se na izbore, je li ovo realno stanje stvari i može li se očekivati demokratski pristup? Ne može se očekivati demokratski pristup, ali to ne smeta da mi se borimo najviše i najsnažnije što možemo. Na kraju krajeva nije ispunjen jedan od zahteva protesta, ali jeste ispunjen onaj zahtev koji su građani imali prema opoziciji, a to je da se ujedini. I mi smo to uradili. A pošto vlast neće da ispuni zahteve protesta, mi smo rekli mi ćemo ispuniti. Zato je potrebno da pobedimo na izborima. Znači nama treba nova vlada koja će prvo ispuniti medijske zahteve, koja će se izboriti sa inflacijom i oterati kriminalce u zatvor. I to su tri ključna obećanja ili tri ključna cilja koja treba ta nova vlada da uradi, a nakon toga u jednom novom ambijentu, u jednom novoj atmosferi raspisati poštene i slobodne izbore, pa će se onda svi politički akteri pošteno takmičiti sa svojim idejama i svojim politikama i onda čuti šta građani zaista o tome misle i mi se za to borimo. A da li mislite da je to realno na iskustvo prethodnih izbora, dakle zatvoreni mediji, nepošteno izveštavanje, kako je tu, gde je tu pravda i kako tu doći do poštenih rezultata? Pa pravdu i opredeljenje građana ste mogli da vidite na onim protestima kada je bilo više desetine i stotine hiljada ljudi po Srbiji. Dakle, građani su tu, nisu oni nigde otišli. Dakle, oni će izaći na te izbore. Mi samo trebamo da obezbedimo da se njihova izborna volja sačuva. Napravili smo ključni preduslov da do promene dođe, a to je da se mi ujedinimo. Takođe, treba da izađemo sad s tim planom, na njemu intenzivno radimo i ja mislim da će okosnica tog plana biti upravo ove tri stvari koje sam vam sada rekao, dakle, zaustavljanje inflacije, da idu kriminaciju u zatvor, da se izborimo za slobodne medije i da te tri stvari prosto mogu veliki broj ljudi da pozovu, da uđemo u jedan široki narodni front koji će se izboriti za Srbiju bez nasilja. I dalje šta realno? Realno je da se borimo i realno je da u toj borbi pobedimo. Ja verujem u to i verujem u sve ove građane koji protestuju iz nedelju u nedelju. Hajde da to uradimo zajedno. Protesti se nastavljaju, da li će biti deo kampanje ili će biti samo građanski protest? To će biti građanski protest i kao što sam rekao, ovo nije samo politička borba, ovo je formiranje jedne šire društvene koalicije. Ja očekujem uskoro veliki broj javnih ličnosti da se uključi u ovu zajedničku borbu. Takođe uključujem veliki broj ljudi iz nevladinog sektora da pomogne da zajedno sačuvamo izbornu volju. Dakle, to su sve stvari koje su pred nama, koje ćemo zajedno raditi, o njima obaveštavati javnost i onda doći do 17. decembra, tog ključnog dana, da se desi velika promena. Hvala što ste govorili za Dnevnik. Hvala vam.